ali ispostavilo se da su dosta pevača koji su bili negde među poslednjim mestima napravili mnogo veće karijere od pobednika. Mislim da je jako bitno šta posle tog finala i celog tog takmičenja. Ali veliko iskustvo za mene i prvi tajnik i stepenik su te Zvezde Granda. Koja ti je prva asocijacija na Zvezde Granda? Koja ti je neko prvo i najjače i nekako najlepše možda sećanje? Joj, kamere, trema, odgovornost velika. Sećam se ja kad sam se takmičio, negde moj prvi nastup, onako imao sam ogromno trebao. Posle svano sam bio pribran jer sam dosta vežbao, ja sam uvek unapred imao spremne pesme za pet krugova, ovo je sam dolazio spreman. I onda kad sam siguran u sebe, tu nema prostora za tremu, ali znam da su moji roditelji ono, umirali, bukvalno. I naravno to finale mi je, veliko finale u Sarajevu, posljednje veliko koje je bilo održano, to je bilo baš u mojoj sezoni. To se jednom doživlja i ne može se opiše reći. Kako su ti izgledali ti zajednički nastupi koje si imao tada sa kolegama? Da li je... Pa samo taj jedan. Te turneje Zvezda Granda su prestale par godina pre nego što sam ja bio u finalu i krivo mi je. Mislim da je to sjajno iskustvo. I dosta kolega iz tih nekih ranijih sezona koji su imali te turneje, dosta njih su ostali ono, postali u stvari porodični prijatelji, druže se dan danas. Dok u našem slučaju to je malo ređe, naravno ima tu kvalitetnih ljudi, sa dosta njih sam ja u kontaktu, ali nismo imali vremena svi da se dobro upoznamo. Mislim da su te turneje bile prava stvar za sklapanje prijateljstava za ceo život. Ništa, jedino rešenje ti da okupiš par svojih kolega i da zajedno organizujete neku turneju. Pa pošto sam ja inicijator svih nekih okupljanja, ću morati izgleda i to da uradim. Ne bi bilo loše, mi ćemo da idemo da ispratimo. Može. Videli smo da je tvoja mama proslavila rođendan na venčanju Tamarinom, kakav je bio provod? Provod je bio sjajan. Mislim, meni bi svakako bio, jer njih posebno volim i naše porodice su u jako dobrim odnosima i poznato je kakvi smo prijatelji, Tamara i ja, pogotovo Darko je jedan sjajan momak i bilo mi je, baš mi bilo puno srce i još i mami bio rođendan na isti taj datum. 6 i on će se pamtiti. Znamo da ne voliš puno da pričaš o ljubavnom životu. Ja ću samo da te pitam, znam da tvoja partnerka redovno trenira i vežba, da li je tebe uspela da natera da kreneš? Jeste. Ne znam da li se vidi, ali jeste. Svakako. Znači, ljubav menja čoveka, to je stvarno tačno. Dobro, naravno. Ljubav i sreća donose sve nešto lepo u životu. Pa je to i malo treninga. Bilo da je to lepo ili baš i nije? Pa ne, ja uživam, iskreno. Ja sam više od pola svoj život u sportu, nego posljednjih par godina dosta sam radio i nekako sam taj deo zapustio, ali bitan je sport, pogotovo ovaj naš posao, auto, avion, stajanje, nespavanje, hoće malo noge da zabole i leđa ako se ne trenira. Kako izgleda zajednički život u novom stanu? Da li je sve po tamo? Ne znam, još uvek. Nismo se preselili. Još uvek niste, znači čeka se. Čeka se. Ko će da bude zadužen za uređenje? Ti ili ona ili zajedno? Pa podelit ćemo se po delovima stana. Koji deo će da bude tvoj? Pa ne znam. Ja gledam samo da napravim sebi neki utak za uživanje. Eto, volim taj hedonizam, volim dobre cigare, volim dobro vino. Hoću sebi da napravim neki mali ugao gde ću moći da uživam. I ono što je najbitnije, da stavim jedan klavir u dnevnu sobu, da malo kad sam, kad imam vremena da zasednem i malo nešto zasviram, možda i nešto da napravim, možda da ne. Ništa, hvala ti puno.